eto ne može i opet ode kući vikendno sam malo neću bio slobodan i meni je i godilo jer ja sebi nadio za potrenja, a sad je onaj koji živio to. Znači mora da vraća na rude, jer sve oni to znaju, da, i tako i politički rešavaju. Znači, ko će reći što te razradio, koliko mi sad nije. Lutar je sad ovde, vratio se, došli turisti tamo, ovi naši. Pa ovde je bio juče na E5, pa na prekuće na kojoj bešo linije, na E8, drugi deo. Kaže, on i on nešto ne, nešto rekao, malo dugu smenu daj mi, pa kaže, ajde ovi par dana do. I juče, danas je slobodan, juče na radio na petici, prekuće na osmici, ali po drugu smenu. Sve rekao, primite budu, jer bi ga jedu s njima, ne, jedu s njima. Pa dobro, došto je nja. Zatitio se i posla i sve ja. Pa dobro, radio sam izgledao treću smenu. Dobro kući, ja rekao, nam nisi ljud na mene kao se ne javlja, da se klagi, da se ja javim na tebe i malo tako. Tako kažem, ja štijepi, rekao, i prekička se rasmenio, ja moram da upišem ovdje. Pa kaže, piši šta hoće. I šta sam mu rekao, rekao, moram da računam. Kaže, vi ste dobri matematika, vi ti oni šta. Pa da ti kažem, iskreno to bi tako i trebalo da bude. Ali a zato je četiri što ja, meni je svejedno, ali pazi, ali meni je lakše da dođem tamo na... Pa dobro, ne radi, tri kluga, četiri, pet kluga. Ma nije svaki dan, nije.